Danka Ilić nestala je u utorak 26. marta oko 13 sati i u trenutku nestanka na sebi je imala ljubičaste pantalone, maslinasto zelenu jaknu i kosu vezanu u rep. Sistem Pronađi me je istog dana samo nekoliko sati posle nestanka devojčice aktiviran prvi put u Srbiji. Nakon 27 sati detaljne pretrage terena, u potrazi za dvogodišnjom Dankom Ilić u prigradskom naselju Banjsko polje i Brestovačkoj banji, policija je obustavila dalju pretragu. Svi dosadašnji rezultati ukazuju da se devojčica ne nalazi na ovom području površine od oko 10 kvadratnih kilometara i komšije sumnjaju da devojčica više nije ovde. Jezero je daleko, ima ovde ovi virovi što sve je pregledano. Šuma je obiđena 15 puta. Samo postoji mogućnost da nije neko naišao sa strane i pokupio dete. Toga se plaši. Ovo je stvarno naselje relativno mirno. Ali sad, posle ovoga, verujte, ne znam šta da kažem. Da tako dete ispari, da ne znam šta je u pitanju. Svašta može da bude, a ne mora ništa da bude. Policija je utvrdila da devojčica nije u tom rejonu i dalje se nastavlja sa operativnim radom, odnosno prelazi se na operativnu pretragu. Pozivajući se na dobro upućene izvore, mediji i prenos, da je dosadašnja istraga pokazala novi pravac uz mnoštvo nepotvrđenih informacija, poput one da je otac bio na poligrafu. To su sve spekulacije, opet mi smo došli do nekih drugih informacija da otac nije išao na poligraf i da majka nije trudna, ali da jeste uzet njen telefon na veštačenje, ali to automatski ne znači da su oni za bilo šta krivi. Jednostavno tako se radi kada su ovakvi slučajevi u pitanju. Mora da se ispitaju svi njihovi kontakti, da li su možda u sve ovo umešane neke treće osobe za koje roditelji nisu znali ili nisu bili svesni uopšte za tuđe planove, tako da će istraga ići i dalje. Naravno, radit će se na tome dok se ne otkrije gde je nestala devojčica i uopšte da li je nestala, da li je oteta, šta se dogodilo sa njom. Oni su mi komšije tu prvi, ne družimo se nešto da kažemo, ovo ono, oca znam od malena njenog oca, od malena, porasla je sa nama. Mislim, stvarno, ja kažem, ne da Bože, nikome da se desi. I ovako što ne znam ni dete, ni roditelje, nikog meni dođe da umrem, jednostavno, duša me boli. Tokom proteklih 27 sati u potrazi za Dankom Ilić učestvovalo je više od 500 pripadnika Ministarstva unutrašnjih poslova. Teren su pretraživali i policijski psi, a tragalo se i helikopterom i dronovima sa termovizijskim kamerama. Teren na kome se vršila potraga obišao je i ministar unutrašnjih poslova Bratislav Gašić.